Da, zaista je komplikovana situacija u ovom delu grada i siguran sam da ima još mnogo problema koje treba rešavati. Problemi se naravno i rešavaju, ali uvek se otvaraju drugi, kao što se otvaraju i rupe u ulici Kneza Jovice. Gost jutarnjeg programa je Mihajlo Milutinović, direktor filijale Nacionalnog centra za zapošljavanje u Valjevu, ali u isto vreme, dobar dan i dobrodošli. Hvala. U isto vreme vi ste i potpredsjednik Skupštine grada, gradskog parlamenta. Evo, izdvojili smo i vaš komentar na čitavu ovu priču prilikom posljednje sesije gradskog parlamenta, to je bilo prošlog petka. Valja prokomentarisati čitavu ovu priču. A i ako se, rekao bih, i sada ako se krene da se rešavaju neke formalne stvari koje pred svega moraju da se reše, da bi se na kraju rešio i sam problem ovog takozvanog turskog kolektora, više ne znam kako da ga nazovem, opet mora da prođe, ama bar godinu dana. Pa vidite, ovo je, mi plaćamo danak guranju neprijatnih stvari po tepih. Jednostavno, mi smo svi bili inertni, mislim i na vas kao na sedmo cijelo normalno. Čekali smo, imamo zavod za zaštitu spomenika u našem gradu. Imamo jedan paradoks, da je taj zavod osnovan da bi se brinuo o Tešnjaru. Kao jedno od sedam zona u dva okruga. Kompletno finansiranje je u rukama grada Valjeva. Grad se o tome brine, a ono zbog čega je osnovan, je uslovno rečeno, kažem, istrgnuto, prebačeno je na Republiku, kao još šest lokaliteta u Bačmanskom i Kolubarskom okrugu i mi tu nemamo nikakvog utice. Čime se bavimo? Konzervatorijskim radom i tako dalje, po nama to nije primarni cilj. Tešnjar kao čaršija, autentična, mora da se očuva, mora se očuva u onom punom kapacitetu. Vidimo, dolaze tu turisti, snimaju se filmovi, ima tu šarma, izlaze mladi ljudi uveče u grad i to je normalno. Međutim, jednostavno, ovakav pristup, rigidan, birokratija, kako se ponaša u gradu je nepodnošljivo. Zašto? Ovo je problem koji može, ne daj Bože, da eskalira u više pravaca. Može da eskalira epidemiološki. Najcrnije bilo svega. Zatim, neposredna blizina škole. Sva ta pomeranja tla mogu dovesti do urušavanja, do klizišta, do određenih promjena u statici škole, što bi opet bila katastrofa. Izvinjavam se samo što prekidam. Ja sam juče pozvao gospodina Gorana Bojičića, direktora pete osnovne škole, i pitao sam ga da li mu škola kliza. Kaže, malo se uplašio, rekao, ne, prvi put čujem za to, ali to zaista jeste i to je potencijalna opasnost. Ja ne govorim da, ja govorim šta može biti. Tako je, tako je. Znači, hajte da delujemo preventivno. Nemojte, ne daj Bože, se desi nešto što ne valja, pa onda da osnivamo štabove, da osnivamo grupe, radna tela i slične stvari, što je ono, kažu, već državi. Ali to su stvari koje su deplasirane. Jel imamo problem? Imamo. Hajde sad da vidimo kako ćemo taj problem da rešimo. Ja sam rekao svoje mišljenje, zavod neupitno treba da ostane u gradu. I treba da ga podržimo. Ali isto deo finansiranja mora preći i na one druge za koje on obavlja određene stručne poslove. Što je sasvim normalno i prirodno, nigde nema na svetu da vi nekoga plaćate, onda radi za drugog. Kao sad vas plaća vaš poslodavac, vi radite za drugu televiziju. To je, složit ćete se, nedopustivo, pa zašto bi bilo drugačije u ovom slučaju? Ali nije to primarna stvar. Primarna je stvar da jedan problem stoji tri godine i da ne može se reši. Ja ne shvatam šta znači turska kanalizacija. Pa lepo sam rekao, šta, dovešimo turiste, uvešimo ih u kanalizaciju da vide da smo je sačuvali u onom obliku kako je bila pre nekoliko vekova. Ne. Ta kanalizacija mora biti ispod zemlje, mora biti moderna, mora biti funkcionalna, mora biti u funkciji grada, građana i stanovnika Tešnjara. Sve ovo gore apsolutno treba postupati i odlučivati u skladu sa najstrožim propisima. Da. Evo, vi ste inače i pravnik, je tako? Kako je? I vrlo dobro poznajete pozitivnu legislativu, ali ono što je takođe... Vodio sam u svoje vreme, bio sam i načelnik odeljenja za urbanizam i komunalne poslove 90. godina. Utoliko lakše, da. Ali prosto ovo što smo čuli na Skupštini, znao mi za taj problem, hoću samo da vas demantujem, mi smo nekoliko puta i naglašavali taj problem i pričali sa ljudima koji tamo žive. Ovo je samo još jedan povod da prosto podcrtamo čitavu situaciju, ali prosto ne može se protiv zakona. Čuli smo šta je vaš kolega Milorad Ilić, predsjednik Skupštine grada, rekao, dakle, da mora da se napravi sada neki prvi korac i šta i kako. Međutim, po zakonu, koliko je meni poznato, su zavodi za zaštitu spomenika opštinski, odnosno gradski, pod ingerencijom Republičkog zavoda. Mora zakon da se menja prvo, tako? Pa se jedna stvar. Ili radimo mimo zakona, odnosno protiv zakona. Ne treba da radimo mimo zakona. Jednostavno, određene, Tešnjar je bio pod ingerencijom grada.
pa ga je preuzela Republika. Ne ulazim u to. To je najmanji problem. Neka Republika samo radi svoj posao. Ništa drugo ne treba. Ta Republički zavod 3 godine ne rešava jedno pitanje. Da, onda Republika mora da izvoji 80 miliona da bi se, ako hoće tako da se konzervira čitava stvar. Za finansiranje ima više izvora, za zaštitu neautentične čaršije, došlo bi sredstvo iz inostranstva, to je sigurno, došle bi određene donacije, kao što je bilo kod regulacije vodotoka Kolubare, ne bi, po meni, jesu to ogromne pare. Ali taj problem bi se dao rešiti ako se stvore zakonski okvir. Znate šta je najgore? Najgore kad nemate odluku ni da, ni ne. Jednostavno, odnos je takav, zakon postoji, zakon mora da se poštuje. Ali, svi organi treba da postupaju u razumnim rokovima. A ovo ćemo se složiti, nisu razumni rokovi. Apsolutno nerazumni rokovi. Nerazum. Dajte bilo, ja kažem, i ne je odgovor, odličan. Jer posle ne imate pouku o pravnom mleku, pa idete dalje. Ako nemate odgovora, status quo je najcrnije nešto što može se desiti u svim oblastima, ne samo u ovoj. Ja mislim da je dobar put, vi ne znam da ćete se složiti sa mnom, da se ta zona zaštite tešnjara, ako suzi. Tako, da se suzi. A normalno. Je prosto čitav onaj deo, to je i vaš kolega Žarko Kovač također pomenuo, svi to znamo, koji se, da kažemo, nalazi bočno od same glavne, od samog centra tešnjara. Kako tako kažu urbanisti za zavese. Da, da, da. Eto. Stručno čemu. Mislim, to je njihov termin. Pazite ovako. Iza kulisa, pardon. Ispravljam se. Direktorka je rekla iza kulisa. Vrlo sam je pažljivo pratio. Jednostavno, ono što je pod zemljom, treba da je funkcionalno. Iza, ono što se ne vidi. Samo se stvara veliki problem. Pogledajte iznad Sarača. Ljudi, bivše saobraćajno transportno preduzeće, nekada je bilo gde je srušen objekat u onom sokačitu prema intermecu. Znači, ono predstavlja opasnost za sve. A da ne pričamo kakvo je ruglo. Kakvo je ruglo. I pazite, ja ne mogu da shvatim ma ko bio nadležan da ne mogu da se daju uslovi. Pa smisao je apsolutno države, administracije, da se procedure pojednostave. Pogledajte sad koliko smo mi na svim svjetskim listama napravili jedan ogroman pomak zahvaljujući tome što smo pojednostavili građevinske procedure, što smo uveli elektronsko apliciranje, elektronsko izdavanje dozvola i tako dalje, da u svakom trenutku vi možete sa svog računara imati uvid u vaš predmet. To nas je dramatično, neke 30-40 mjesta diglo napred kao destinaciju koja je pogodna za investiranje. Ja sad zamite neko da hoće da dođe u tešnjar i da treba čekati 3 godine da otvori krovni prozor. Ili da postavi, traži mora biber crep, mora ovo, znači to su ma zaista to redu, roma. Pazite, to je bilo i treba i tu sam u onaj centralni deo. U centralnom delu miša pričamo, ali ja pričam o kućama koje su iza tešnjara. To su privatna dvorišta u koje nemate bre pristup. Ne može turista ući u vaše dvorište ako ste vi u zaleđu. I to nije, nema veze sa sudskom čaršijom, to su kuće koje su pravljene 70-ih godina. Kakve veze ima gore Bajerska ulica, ulica Milovana Glišića? To su apsolutno sad neuslovne ulice. Strahovito opterećene. Pre svega, mislim, saobraćaj. I sada insistirati tu, objekti propadaju, vreme prolazi, jednostavno neko sedi i ne izjašnjava se. Ja sam za to, zakon postoji, jasna hijerarhija, ja sam uvek, da se to striktno poštuje. Ali svako nek radi svoj posao. Jesmo mi dali inicijalni akt? Jesmo. Dajte, gospodo, dozgo, može, ne može, ako može, koji su uslovi, tačka. Ako ne valja, ićemo dalje. Jer u ovoj zemlji ne postoji ništa da je u prvom stepenu konačno. Tako je. E sad, po vama, recimo, ako bi to sve krenulo nekim, uslovno rečeno, finim putem da stvari počnu da se rešavaju, pre svega u formalno-pravnom smislu, za koliko bi moglo da se reši taj problem u Knezjevici? Ja sam siguran za godinu dana ne. Pa pazite jednu stvar. To onda već 5 godina muke sa ovim kolektorom, muke tih ljudi u toj ulici. Ako bi mi rešili normativno to, u naredna 2-3 mjeseca, što nema razloga više, pa se to su ljudi, ja pretpostavljam, to je jedna uska oblast kojom se bave eksperti. Oni znaju, treba da kažu. Jednostavno, kada pravite jednu pravnu normu, vi morate usvojiti, pre svega uvažiti neke sociološke, kulturne, istorijske, ekonomske osobenosti sredine na koju se to odnosi. Znači, ako radite normu koja se odnosi na tešnjar, vi morate, pa nije to zakon, nije to sveto slovo, da ne može da se menja. To ne su kao što je bio tešnjar u Valjevu, pa su ga premestili za Beograd. Pa onda i gospoda neka kažu ti, znači, ok, ovo ostaje prva zona zaleđe, neće biti iza kulisa, kako kaže direktorka,
ali ćemo, znači, kanalizaciju, tu nećemo biti toliko rigidni, ostaćemo, znači, gore, parterno uređenje mora biti tako i tako urađeno, ne mogu behaton ploče, moraju granitne, zatim mora biber crep, mora biti drvena, pazite, ja kada sam vodio to odeljenje, nije bila dozvoljena ni led raspeta, nije tad ni bilo, nije dozvoljeno bilo latinični natpisi, nisu bili dozvoljeni metalni portali. Sve to sada ima? Sve to sada ima. E, pitanje, vidite, kada imate rigidan propis, ljudi neće da čekaju, oni i rizikuju da urade onako kako njima odgovara, jer nemaju odgovor. Dok je sve to bilo u Valjevu, toga nije bilo. Znači, ta eksplozija, da kažem, nastala je posle 2000. godine, do tada je to bilo u okvirima. Sve dok ste mogli otići u zavod, sesti, dogovoriti se sa ljudima, napraviti, sve je to išlo mnogo, mnogo, mnogo brže, mnogo efikasnije i nije bilo ovakvih pojava. Mi ćemo sigurno pratiti šta će se dešavati u Tešnjaru. Mislim da svakom Valjevcu je stalo da to bude onako kako treba, pogotovo ljudima koji tamo žive i da i oni žive, daj da kažemo, pristojno. Pa svi goste odvedemo u Tešnjar, kad dođe neko, mi odvedemo u Tešnjar na kafu. Svakako. I odnovi kažu, evo ih opet gužva u Tešnjaru, kažu žitelji, ne možemo da živimo njih, ali dobro, to je sad drugi padež o kome treba pričati. Njihove nekretnine će više vrediti svakako. Sve ima, to je sistem spojeni sudo. Rekao, pratit ćemo ovu situaciju, ali prvi razlog i pravi razlog zbog koga sam vas pozvao jutro su jutarnji program, čak sam najavio i pre tačno 5 dana da ćete biti gost jutarnjeg programa, jeste potpisan sporazum o učinku za 2017. godinu. Naime, ministar za rad, zapošljavanje, boračke i socijalne pitanja Aleksandar Vulin i direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Zoran Martinović potpisali su sporazum o učinku Nacionalne službe za zapošljavanje za 2017. godinu. Kako je nakon potpisivanja naglasio Martinović, svih 26 tačaka ovogodišnjeg sporazuma o učinku daje zadatak nacionalnoj službi koji je zahtevniji u odnosu na prethodnu godinu. Šta znači to zahtevniji i gde smo mi to toliko zahtevni? Pa pazite, granice se uvek pomeraju. Jer kako je nacionalna služba potpisala sa resornim ministarstvom sporazum o učinku, tako se potpisuje sa svim filijalama u Srbiji. I mi dobijemo uslovno rečeno da kažem određene norme koje smo mi dužni da ispunimo na nivou godine. Te norme normalno iz godine u godinu se podižu, a broj zaposlenih se smanjuje. To nije baš u relaciji, ali šta da radi? Šta se radi? To radi se zapravo da podsjetimo naše gledaoce. Radi se o aktivnim merama za zapošljavanje. Ne samo aktivnim merama, to je u tih 27 tačaka mnogo toga ima, ali sve je u funkciji zapošljavanja. Tu su i obuke, i lica i sa invaliditetom, i ugrožene grupe, i tako dalje, i tako dalje. I to se analitički upravo rašlanjuje i dolazi se do tog broja od 27 koji mi potpisujemo i do kraja godine mi to moramo da ispunimo. Na nivou države aktivne mere se odnosi na 131.000 nezaposlenih lica, a uključili s prošle godine bilo 146.000. Neki pomak, ajde da kažemo, napravljen u ovom ili onom smeru, zavisi da li ste optimista ili pesimista, ali od tog broja šta je i koji je broj uključen kada je filijala Nacionalne službe za zapošljavanje u Valjevu u pitanju? Vidite, još uvek nisu urađene kvote, ali su urađeni iznosi i donete su mere. E sada... Dajte malo detalja o tome. Sad ću vam dati detalje. U isto vreme se otprilike poklopilo donošenje LAPS-a, lokalnog akcijnog plana zapošljavanja, i donošenje mera sa nivoa Republike. Mi smo upravo prilikom donošenja lokalnog akcijnog plana imali u vidu sljedeću činjenicu. Da će Republika izaći sa značajnim sredstvima, kao što je izašla iz svih prethodnih godina, i da će ona stimulisati određene mere i da mi ne radimo te mere u okviru LAPS-a da ne bi duplirali. Jer apsolutno vremenski se to poklapa, ovo je bilo 7., ovo je bilo 10., tako da je tu u 2-3 dana su se stvari poklopile. Tako da smo imali uslovno rečeno jednu idealnu situaciju gdje smo mi to dobro iskoordinirali. Kroz LAPS mi smo ove godine se opredelili da idemo na dve mere. To su mere stručne prakse i javni radovi. Zašto mere stručne prakse? Zato što smo svedoci da već nekoliko godina unazad nema zapošljavanja, sem po posebnim procedurama u državnim organima kod budžetskih direktnih i direktnih korisnika. Također, svedoci smo da potrebe su permanentne. Znate kako, vi imate određen posao, imate ljude, imate prirodan odliv gde ljudi na osnovu
ispunjenja uslova za penziju odlaze, imaju drugih razloga, ali jedan odliv i velika starost zaposlenih. Čuli ste, u arhivu je oko 60 godina, u poreskoj upravi 58-59 godina i šta mi radimo? Slična je situacija i u drugim. I u drugim. E, onda grad pokušava da kroz stručnu praksu da šansu ljudima, da mladim ljudima obrazovani, i tu imamo znači srednju školu, visoku školu i fakultetski obrazovani, da obave, uslovno rečeno, tu praksu, da polože stručni ispit i da sutra mogu da apliciraju za rad u državnim organima. Šta je dobro? Zato što poslodavci imaju mogućnost da selektiraju te ljude i da vide oni koji su se dobri pokazali, da ih negde evidentiraju i kada se ukaže prilika da već dobiju koliko toliko obučenog čoveka koji se vrlo brzo može uključiti u rad. Možda neće imati formalni, ali faktički prioritet svakako hoće. Pa pazite, vi kao poslodavac, kao direktor, kao načelnik državnog organa, imali ste 2-3 mlada čoveka koji su prošli i ta 2-3 vi ste vidjeli jedno koji ispunjava sve vaše kriterijume. Kada se steknu uslovi, vi kažete ok, taj čovek zna, s njim mogu da radim, da sarađujem i vi ćete ga aktivirati. I ono što čujem recimo u gradu, da su veoma zadovoljni s tim ljudima i da ti ljudi dobar deo posla nose u gradskoj upravi. Što je vrlo dobro. Jer pazite, mi ne donesemo samo meru da bi je doneli, prebacimo pare. Mi imamo kod određenih stvari i takozvani mentoring, gde mi pratimo plasman sredstava, pratimo kako se to realizuje i tako dalje. To nije slučaj kod stručne prakse. Međutim, u dnevnoj komunikaciji imamo informaciju da to ide vrlo dobro. Povećani su iznosi po stručnim spremama za po 2000 dinara. Nije to nešto spektakularno, ali onoliko koliko je grad mogao da da, on je dao da i na taj način učinimo to primamljivim. I onda ide i druga mera, mera javnih radova. Javni radovi zna se gde će biti usmereni, u socijalnim ustanovama, ustanovama kulture, u infrastrukturi i u ekologiji. To su tri oblasti koje se u principu pokrivaju. A iz republičkih sredstava će biti obuhvaćena lica invalidi, koji su, da kažemo, teže zapošljive grupe, ugrožene grupe i tako. Kada smo na početku razgovora rekli ste mi da još kvote nisu utvrđene, ali kada je LAPS u pitanju, da li su utvrđene kvote? Kod LAPS-a jesu utvrđene. Da li se zna cifra? Pa zna se, 30 ljudi je, 30 ljudi recimo sa visokom spremom, čini mi se da je po 6 sa višom i srednjom stručnom spremom, povećeno negde za 20% sa visokom spremom, jer je stalno tražnja sa visokom spremom premašivala onu ponudu, dok sa srednjom i višom školom. Interesantno je da je to bilo tu negdje. Recite, da li se to odnosi na program stručne prakse ili se odnosi na javne radove? Ne, to se odnosi na program stručne prakse, a javni radovi su nekih, zavisi od sredstava, ali to će biti nekih 80-ak ljudi u prvom talasu. Znači, oni imaju 18.000 dinara i imaju putne troškove u visini od 2.000. Oni će dobiti, mogu najduže biti zaposleni, angažovani od 3 do 4 meseca. Na nivou u godine, po tom osnovu. Valjda će se neke stvari pomeriti u tom pravcu, rekli ste i sami da prirodan odliv polako, dakle, osiromašuje kadrovski, personalno, mnoge službe, mnoge institucije, ne pričamo i o prosveti, o zdravstvu, da, mislim, gde god se okrenete velikih problema, ima, znam slučajno šta se dešava u Valjevskom opštoj bolnici, dakle, nema dovoljno ljudi, nema dovoljno lekara, nema... Kod nas su... posredovanja, znači međuregionalna posredovanja, stalno otvorena i stalno se traži srednji medicinski kadar za Nemačku, pre svega, i za Zapadnu Evropu. To je stalno otvoreno. Odoše ljudi. Odlaze ljudi. To je, pazite, u oblasti medicine, srednjemedicinskog kadra, pa to je otprilike ona eksplozija koja je bila 68. 70. godine. Ogroman broj ljudi odlazi, pogotovo ta srednja stručna sprema, to odlazi, ljudi traže svoju šansu, pokušaju 4-5 godina da reše neke svoje egzistencijalne probleme i oni odlazi, svi smo svedoci toga. Valjevo opet ima tu sreću, uslovno rečeno, zato što ima srednju medicinsku školu, nesreće za te ljude što ih i dalje ima mnogo na evidenciji, ali u Beogradu, u kliničkom centru, vi nemate, stalna je tražnja takođe za tim srednjim medicinskim kadrom. Sa nekim iskustvom. E sad, kad vi uzmete iz medicinske škole, uzmete lekare, medicinske sestru, pa dobiju neko radno iskustvo, automatski značajno povećavate njihove šanse za zapošljavanje. Imate na nivou Republike, recimo, ove godine su vrlo brižljivo
mere pravljene, imate mere sa samozapošljavanje, imate angažovanje od strane poslovnog poslodavca, imate takođe stručnu praksu, imate javne radove. Iznosi dosta i ko su, recimo, kod zapošljavanja na novootvorenim radnim mestima. Imamo više grupa. To su one teže zapošljive do 30 godina, zatim preko 50 godina. Oni ljudi koji su ostali kao tehnološki viškovi, romska populacija, žrtve nasilja, žrtve trgovine ljudima. I još jedan novi moment, možda kažem, to su deca pali boraca. Deca pali boraca, starosti do 30 godina i korisnici socijalne pomoći do 30 godina. Mislim da sam obuhvatio sva lica. Pričam na pamet, vi čitate. Znači, u prednosti ste, ali dobro, nisam možda. Čista petica, je li tako? Ne, ovde nema zapisano, to već pamtim ja pomalo nešto. E, vidite, ali sad Srbija je podeljena u tri zone u zavisnosti od stepena razvijenosti. Pa u prvoj zoni, recimo, se daje 150.000 za lice koje poslodavci angažuju, a 180.000 za invalide. Dok je to u trećoj zoni, 250.000 za lice, a 300.000 za invalide. Mi smo u prvoj zoni. Pa nismo ni u trećoj. Čak se uslovno rečeno i dobro kotiramo. Ali to su sve kriterijumi koji će tačno izaći. Znači, ovo je izašlo prvo da ljudi mogu da apliciraju, da se to sve vidi. Ali govorim o jednom ozbiljnom pristupu od strane ministarstva i nacionalne službe, gde su te kategorije ovog puta jasnije izdefinisane. Dobro. Imamo dalje, recimo. Izvolite. Kod samozapošljavanja imamo 180.000 za lica koje apliciraju prvi put. Oni koji su viškovi, za njih je 200.000 i 220.000 je za invalide. Znači, vidimo da postoji takozvana pozitivna diskriminacija, da se favorizuje, što je sasvim normalno, teže zapošljive grupe. Trgovina se ne finansira, izuzev u slučaju romske populacije, gde je napravljen izuzetak. I vi imate obavezu, kada povučete ova sredstva, uslovno rečeno, da godinu dana držite te ljude u radnom odnosu. Ono što je vrlo značajno, ranije, sva republička sredstva su išla, da kažem, u privatni sektor. I to u realni sektor. Onda sam ja napisao pre dve godine jednu inicijativu gde sam rekao da jednostavno treba jedan deo sredstava opredeliti i za budžetske direktne i indirektne korisnike. Zašto? Jer jednostavno određeni manji sredini ili gradovi, nema ni Kruševac ni Valjevo kapacitet da postoji privatna firma koja treba istoričar umetnosti, koja treba logoped, pedagog, psiholog. Sve su to zanimanja koja su potrebna, ali još uvek u tom katalogu bavljenja privatnim biznisom to nije zastupljeno. Mi idemo trgovina, proizvodnje i tako dalje, ali deo tercijalni sektor, ali ovaj deo usko specijalizovan apsolutno ne postoji i onda je država i u ovom 30% programu odvojila, znači za lica u oblasti socijalne zaštite, obrazovanja i zdravstva. Ali dobit će ona lica koja su uslovno rečeno, kažem, u neposrednoj proizvodnji, medicinsko osoblje, dobit će nastavno osoblje i tako dalje. Znači, i Republika je taj problem prepoznala, pa će 30% tih sredstava kroz stručnu praksu biti po drugi put plasirano i kod budžetskih korisnika, a sve ovo druge, sav novac ide u 100% iznosu usmeren je ka privatnom sektoru. Dobro, gospodine Milutinović, ono što hoću da vas pitam, to su hoću dva pitanja da vam postavim, nemamo još mnogo vremena. Dakle, gde se Valjevo nalazi u čitavoj priči kada je Srbija u pitanju što se tiče nezaposlenih ljudi? Jesmo li negde u proseku, jesmo iznad proseka ili smo... Pa pazite, podaci ti variraju. Međutim, Valjevo je vrlo dobro, ja mogu reći. U prošloj godini smo imali pad nezaposlenosti negde 9,60%, malo preko 6.000 je... To isto realne procene. To su, pa pazite ovako, mi evidentiramo ljude koji hoće da rade, a nemaju posao. Sigurno postoji veliki, jedan broj ljudi koji se vodi kao nezaposlen, ali neće da radi. Koji neće da dođe elementarne stvari svoje, da overi svoje prisustvo, da overi kartu, da kaže bar i na taj simbolični, ok, ja želim da radim, ja želim da učestvujem, ja tražim posao, tu sam, evo, dajte mi, ja sam aktivan partner.
Znači, ti ljudi jednostavno, pa ne možete ih voditi nekog da je nezaposlen ako neće da radi. Dobro. A koliko ovi koji hoće da radu, koji hoće da radu, dajte završite. Što je naš podatak? Čim sam ja zadovoljan jako? Zato što Valjevo u zadnje dve godine nije imalo takozvanu nijednu greenfield investiciju. Ni brownfield investiciju nije imalo. Pazite, obama kad dođe u Subotici, jedan Continental, dođe Siemens, pa 4000 ljudi povuče u cugu, ljudi dolaze iz Sombora da rade u Subotici. Nažalost, mi to nismo imali. Imamo vrlo ozbiljne nagoveštaje da će ova fabrika koja se planira od 350 ljudi, koja se bavi preradom hrane, biti, daći voće, povrće, pa verovatno oni nikada nestaju na jednom nivou prerade, oni to dovode da iskoriste i košpu. Znači, tu će biti i oni nus proizvoda puno, ona bi 350 ljudi, s tim pomeranjem apsolutno stvara se i konkurentnost. Znate kako, drugačije se ponašaju drugi investitori kada radnik ima pravo izbora i mogućnost za proizvod. Ne pravo, nego mogućnost izbora. Vi kada je Krušik krenuo masovno da zapošljava, u tom trenutku i Gorenje mora da odreaguje, da primi ljude za stalno, da i malo podigne cenu rada, da uslove rada učini boljim, i to je tržište. Pojačanje konkurencije, ovdje će se sigurno puno toga izrešavati. Grad je napravljeno sjajnu stvar, opredelio je velika sredstva po prvi put, koje su i desetak i više puta veće nego ranije, za razvoj industrijske zone. I ja mislim, moje lično mišljenje je da se tu mora ići, da moramo, koliko možemo kao grad, stvarati preduslove za razvoj realnog sektora. Sve je to lepo, gradnja, kultura i tako dalje. Ne možemo mi razvijati rashodnu stranu dok ne razvijemo prihodnu stranu. Kada razvijemo prihodnu, pa nećete pare nigde otići, normalno je da želimo svi da imamo visok standard. A visok standard življenja znači predstavlja zadovoljenje kulturnih, sportskih i tako dalje, svih drugih potreba. Za kraj, još, dakle, samo jedno pitanje, nisam ga postavio, rekao sam da imam dva pitanja za vas. Dakle, koliko su ljudi zainteresovani da budu, da kažemo, sastavni deo LAPS-a, dakle, lokalno akcionog plana za zapošljavanje i da učestvuju na javnim radovima, kako se tu vrši selekcija? Veoma zainteresovani. Veoma su zainteresovani i pazite. Mi pružamo tehničku podršku kada je LAPS u pitanju. Ovde aktivno mi radimo ceo posao kada su republička sredstva u pitanju i vi već imate situaciju da tu mi dajemo recimo kvote kada se utvrde, dajemo pre svega javnim preduzećima i onima koji imaju pravo da apliciraju. Oni u dobrom delu već imaju ljude koji žele da rade i to rade i s kojima su oni prezadovoljni. Imate Vidrak, ima ljude na groblju koji rade godinama s kojima su oni prezadovoljni. Vali sima. Što ne znači da je to zakovano, da je to jedna zatvorena priča u koju ne mogu da uđu. Ne, mogu svi ući jer ovog puta u kratkom periodu ovo će negdje startovati u drugoj polovini marta, da kažem sam, verovatno. I imaće veliki broj ljudi i bit će jedna velika disperzija, tako da će svako naći sebe. Mi imamo svake godine lica sa invaliditetom koja rade i u gradskoj biblioteci, koja rade u arhivu, na masi mjesta i mi pokušavamo da te ljude, kojima je vrlo teško, vratimo da učestvuju, da ih radno sposobimo kroz određene programe i prekvalifikacija i stručnih usavršavanja, da i oni budu integrativni deo društva. Gospodine Milutinoviću, ja sam ovim iscrpeo sva moja pitanja za vas. Hvala vam puno na učešću u jutarnjem programu. Mi ćemo svakako pratiti i zaista i dobro sarađujemo, to moram da kažem našim gledaocima. Zaista dobijamo informacije od vas i od vaših saradnika i saradnica svakako. Dakle, sve što je potrebno. Vidjet ćemo kako će taj plan da se odvija. Nadamo se pa i kad i tri mjeseca neka se radi da neko nešto radi, da dobije neki dinar. Pa da vam kažem, mi moramo biti servis građana i u našoj politici kvaliteta i u našoj standardizaciji. Jasno su sve procedure definisane, ali nezavisno i od toga postoji jedan ljudski aspekt gdje moramo svi biti na istom zadatku pomoći, a na kraju uvek je bolje dobiti pravu informaciju. Najopasnije je složiti uvek poluinformaciju. Upravo ste u pravu.